Da. Gledaj, to ti je baš dobro pitanje. Samo bih možda na početku razdvojio to što si rekao nezrelo. Znači, ok, slažem se naravno da muškarci mogu biti nezreli, ali ne bih to povezivao sa humorom. Mislim, ne mora da bude povezano sa humorom, jer može da se bude nezreo i na jedan vrlo ozbiljan i tragičan način. Ali razumem tvoje pitanje vezano za humor. Ja volim da se šalim i prema mnogim istraživanjima, kada žene pitaju koje osobine bi idealan muškarac trebao da ima za vas, nabrojite pet stvari, humor je uvek na vrhu te liste. Znači, vi koji ste neoženjeni, ako želite da se uskoro oženite i da nađete dobru devojku, morate malo da radite na svom humoru, znači da budete malo duhovni. E sad, naravno, humor ima svoje mesto i postoje stvari oko kojih možemo da se šalimo i postoje stvari oko kojih se ne treba šaliti. Znači, jedna ista šala u nekom povoljnom momentu zaista može da nasmeje ljude. A ista ta šala u nekom ozbiljnom trenutku može da izazove suprotan efekat. Ja mislim da smo svi doživeli tako nešto, da smo možda naš smisao za humor u tom trenutku je bio drugačiji od onih koji su nam slušali ljudi oko nas, pa onda ako kažete nešto kao neku šalu u trenutku kada se trebali da budete ozbiljno, da budete ozbiljni, ako ljudi oko vas imaju razumevanja za to, ako su vam pravi prijatelji, onda će to lako proći preko toga i lako ćete se izvući, jeftino ćete se izvući s tim. A ako to ne razumeju, pa sigurno će vam skrenuti pažnju na to. E sad, mislim da nam tu treba mudrost da razumemo šta je pravo mesto i prava vrsta humora, naravno. I ja zaista volim humor i volim da se šalim i to je zaista jedna lepa karakterna osobina čoveka, a i život u braku je mnogo lakši ako postoji neko ko je, malo tako kažem, vickast i zasmejava i podiže raspoloženje. Tako da, ja moram da kad je naš sin bio mali vojn, on je negde pročitao da ljudi duže žive ako se više smeju. Tako da je on, ja ne znam da li kad ima možda 12-13 godina, je došao kod goce i rekao: mama, ja sam to pročitao i ovo od sada ja ću svaki dan da ti pričam po neku šalu, da ti zasmejam, da ti što duže živiš. E, to je lepo, to je lepo. Pravi biblijski muškarac, vidi. Da, super, super.